pozdrav se obrošli u moj novi gameplay. Ljudi moji, danas igramo Supermarket Simulator i nastavljamo tačno tamo gdje smo stali u prošlom klipu, tako da idemo odmah u gameplay. Ulazimo u našu radnju, radnja je zatvorena još uvek 8 sati, kao što vidite gore desno, imamo $850, tačka 88. E sad, rafovi su nam, da kažemo, puni, da, to smo odradili u prošloj epizodi, ovdje nam mleko fali i ovdje nam treba jujice, da. Treba nam jujice ovdje još, ovdje nam treba kafa, dobro, i špagete ovdje da naručimo, to ćemo sad uraditi, čekaj, možda imamo ovdje, ne, ovdje nemamo ono mleko, imamo ovdje hleb, višak, okej, to je to, inače, da, ljudi, pisali ste mi da kupim nekog ko će, to jest da zaposlim jednog ko će raditi na kasi, a ja ću tada raditi na rafovima, e sad, mogu i da proširim radnju, stavim još jednu kasu, ja da radim na jednoj kasi, a taj neko koga ja zaposlim da radi na ovoj ovdje kasi. Tako da, hvala vam puno što pišete, pomažete mi dosta, tako da slobodno nastavite da pišete, znači samo rokajte komentare, ja čitam svaki komentar, tako da bez brige budite, znači bukvalno svaki vaš komentar pročitam, da li je pozitivan ili negativan, nema veze jer, kažem vam, ja ne znam toliko o igrici, vi znate, tako da eto, pomažete mi. Tako da, hvala vam na tome i ajmo da vidimo šta trebamo, znači špagete treba da kupimo. Ok, i onu kafu, ajde uzmemo, znači, pasta špagete, uzet ćemo ovako tri, uzet ćemo, gdje je ona kafa, evo je. Ok, uzet ćemo ovako, gdje imamo šta još možemo da uzmemo, što nam je blizu susu, ok, ovo treba da uzmemo i ovo mleko. Da, ovo mleko sam provalio da ide dosta, tako da ćemo kupiti i ovo mleko, imamo 8 i možemo još... dva da uzmemo, a to ćemo uzeti, pa recimo, čekaj, gdje mi je onaj susu? A evo ga, nemoj susu da zaboravim. Ok, 323, ostalo nam je $519. Ok, ajmo, mi ćemo da otvorimo sad radnju, tamo dok ljudi dolaze, mi ćemo da poređamo ovo ovdje, to je to. Tako, ajmo stavimo ovo ovdje i ovo su nam špagete, ok. Njih ćemo staviti ovdje, dobro. Koliko malo dobijemo špagete, evo te. Dobar, ali ja sam naručio dosta komada. Ok, ovo nam je sad puno, ovo ćemo staviti ovdje. Ovo nam je kafa, brzo da stavimo kafu. To je to, da imaju ljudi kafu kad dođu da kupuju. Jer i kafa ide iskreno dosta brzo. E sad, evo još jedna mušterija. Ok, ovo nam je kafa, ajde to ćemo staviti tu. Kako sad brzo radimo, čoveč. Ok, i još imamo špagete. To ćemo staviti ovako ovdje. Šta je ovo? Aha, ovo je mleko, okej. Možemo i stavimo i ovdje dole. To je to, što da ne? Ajde, da nam ne stoji ova polica donja prazna. Evo, idem, prijatelju! Okej, ovo mi je puno. Stižem! Okej, evo, šta sam rekao? Znači, odmah je kupio mleko. 0,72. Znači, idemo ovako, ovako, ovako i ovako. Izvolite, prijatelju. Okej. Gle, kafa, kažem vam, kafa ide ko luda, 40.20. Okej, to je to. Ajmo ovo. Okej, kartica. 15.20. Izvolite, prijatelju. To je to. Okej, 29. 25, 26, 27, 28, 29 i 50. Izvolite. Dođite nam opet. Nešto ostalo na polju? Jeste, još jedna kutija. Čega? Susu. Okej, ajmo da poređemo ovdje susu. To je to. I stavit ćemo susu ovdje. Ovako, na ovoj kutiji. Ok, to je to za sad. Rafovi su nam puni, da kažemo. Ok, što ovo kupio samo ovo? 3.49. Ok, to je to. Tačno si dala, hvala puno. E, čekaj, imamo, da li ima sve cenu normalno? Ok, ovo ima. Ovo ima. Mleko. Ima. Pa dobro, sve ima cenu normalno. Do jaja, to je to. Ok. Gle, što ide susu, čoveče! 0,70. 50. Izvolite. To je to. Ajmo da imamo ovu gospođicu da uslužimo. Ili gospođu. Ne znam šta ste. Čekaj, mleko. Nam je ostalo beš ono mleko. Da, više niko ne kupuje ovo obično mleko. Sad kupuje samo ovo ovdje. Verovatno im se više isplati. I Bemlinga, nemam pojma. Voda. Da li imam ja ovdje vodu? Mislim da nemam. E, ajde popunimo ovdje sa kafom. To je to. Čekaj, imamo ovdje gore, trebamo mleko. Dobro.
E, stavimo ovdje mlijeko jedno. To je to. Evo, stižem! 0.51. Izvolite. Okej, kartica. 12. Tačno. Dobro. Šta je ovaj se kupio? Okej, 41.6. E sad, vidjet ćemo koliko ćemo para ovaj skupiti. Ujebote. Koliko je ovo? 100 dolara? Nije, 63 samo. What the fuck? Da vidimo, ljudi, koliko ću para skupiti da bi znao da li da platimo neko da nam radi ovdje, a mi samo da popunjavamo rafove. To ćemo vidjeti sad. Dobro. 1.50. Izvolite. Ne znam da li sad da zapustimo neko. 898 dolara imamo. Ajde čekaj samo da bacimo pogled da vidimo management. 80, 100. Ajde zapustimo. Ništa, idemo. Bam. To je to. 798. Jo, evo ga. Već radi. Gdje si bre, prijatelju? Ajde bre, kucaj. To je to. Ne seri, brate. Gle ga. Nešto mi sporo radiš, prijatelju. Brže malo to. Vidim koliko si zaradio sad. 798 imamo. 40 dolara. Nice, prijatelju. Znači, mi sad latimo jaja, bukvalno. Čoveče, gle ga, naš kasir. E, svaka ti čast. Okej. E, ajmo mi da se ne zajebavamo ovdje. Već da popunjavamo ove rafove. Voda ima. Trebamo da uzem... ovo imamo ovdje gori i ovdje dole, jebote. What the fuck? Okej, ovo nešto slabo ide. Ovo nema cenu! 6.11. Joj, 7. Ovo nema cenu, jebote. Čoveče. Gle, špageti što idu, jebote. Čekaj da potrošimo ove špagete ovdje. E, to je to. Imamo da uzmemo još ovih špagete. Da poređamo ovdje. Ovdje sve ima. Šta mi je bilo ovdje gore, jebote? Neki sok mi je bio ovdje gore, ili da? Ali je nesto. A dobro, ima ovdje sokovi svi, tako da ne brinem. Prijatelju, upali ovaj kameru, what the fuck? Upali svetlo da se vidimo. 933 dolara imamo, nice. E sad, na level 20 će nam se uključati da možemo još jednog da zaposlimo na kasi, na level 33. i na level 54. Dobro. Ajmo da platimo ovo što imamo da platimo. To je to. Možemo da kupimo novu licencu 550 dolara ili možemo da proširimo, jel tako? Da kupim još ovih rafova. Ne treba mi više rafova. 750 dolara da proširim 4 puta 4 sad. What the fuck? Pa ja nemam toliko para, prijatelju. Uje, treba ovdje još jedno svetlo jebote. Još dva ovamo. Nešto mi je... Čekaj. Ajde kad smo već tu. Čekaj, market. Ovo. Daj mi... dva ova. To je 80 dolara. Sad ćemo mi da malo da... to poboljšamo, stavimo jedno ovdje. Tako, i jedno ovdje. To je to. Što ustoji ovako ovdje? Stavi ga ovdje ovako. To je to, jebote. E, da imamo malo svetlosti, jebote. Treba će ovdje još svetla. A dobro, nećemo sad. 71 dolar imam. Dobro, dosta sam kupovao ovo. Tako da, ne znam da ćemo biti sada u plusu ili u minusu. Vidjet ćemo. Kaže mi da mogu da završim dan, ali nećemo još, pošto čekamo još ovi samo da odu. Inače ovog plaćam valjda 80 ili 100 dolara, joj. Sad nisam vidio da li ga plaćam na dan ili plaćam ono kao nedeljno ili mesečno. Ne znam koliko uzima platu. Ništa, čekamo sad on da završi. Ljudi, do 9 radim, ej, do 9. Znači, 9 je prošlo davno. Uzimaš mleko. Uzmiš jedno, ajde, stane ovo jedno ovo. Moram da znam šta bi bilo po ovim rafovima, da znam šta treba da naručim. 1408, to je to, završen je dan, da zatvorimo radnju, to je to, ajmo da vidimo da li smo u plusu ili smo u minusu, plusu smo 4 dolara samo, what the fuck, dobro, kupili smo ovo dosta. Okej, sad, ajmo da naručimo ovo što nam je potrebno, čekujemo hleb, ajmo ovako, gledaj ovaj već došao na posao, svaka ti čas, a hoćeš duplu platu, pa neće da može, prijatelju, to što si došao ranije ne znači da dobiješ veću platu. Ovdje šta je ovo, elo, šta je bre ovo? Aha, špageti. Dobro, još dve kafe nam je ostalo. Mleko. Sad slabo kupuje ovo mleko jer ima sad ovo drugo. Šta je ovo? Susu. Susu za sad ne moramo da kupujemo. Koliko mleka ja zapravo imam? Čoveče! Čekaj, ajmo stavimo ovo. Znači, ovo ćemo staviti ovako ovde. Pa ćemo staviti ovu kutiju ovde i ovo ćemo staviti ovde. Ovako. I ovo ćemo staviti ovde preko. Okej. Ajmo da pogledamo. Znači, treba nam pasta. Idemo ovako. Znači, uzet ćemo dve paste. Treba nam, ovo ćemo uzeti tri komada. Okej, idemo dalje. Treba nam ovo, uzet ćemo dva.
Ok, 7, još 3 komada možda uzmemo. I uzet ćemo ova 2. I uzet ćemo... E, čekaj, imamo jaja. Da, jaja nema, jebote, gore, znam da mi nešto... Sad nešto imao. To su jajca. Ok, 190... Pa, 844 dolara do jaja. What the fuck? Ok, ajmo odmah stavimo ovdje gore jaja. Idemo odmah da poređamo to. Ovo, ovdje. Idemo redom. Ajmo ovo da poređamo. Tamo on dok radi tu na kasi, on će primati mušterije, mi ćemo ovo da ređemo po rafovima i GG, brate. Dobro, sad ne moram iskreno da žurim, ovaj radi na kasi, tako da ono, nama je sad lagano ovdje. Stavimo tu, šta je ovo? Aha, pasta. Dobro, pastu da stavimo. To je to. Oh, evo već su na kasi. To je to i ovo posljednje nam je ovo. To ćemo staviti ovdje i čekaj da naručimo još jaja. Uzet ćemo još dve ove. E, voda. To obavezno i ovo ćemo uzeti sad. Jer jaja idu ko luda. Ne, ovo ovdje. Ovo ide ovdje dole. Voda, voda, voda. Ili ovo voda jeste. I stavit ćemo tu. Stavit ćemo tu. Ovo su jajca. Jajca. Dobro, ovo imamo. Ovdje imamo, puno je sve. Ma šta je bre skupo jaja? Pa koliko da stavim? Stavit ću 3,8, ajde. Dosta, ne mogu više spuštiti cenu. Da je zajebi malo. Vidimo sad koliko je ovo, 6,62. Dobro, dobro, nije lošo. E, ovaj kupuje ovo mlijeko. Nice, prijatelju. Da onda potrošimo ovo mlijeko odavde. Ok, naš prijatelj radi. 860 dolara trenutno imamo. Neću još kupovati, ljudi, ovaj, da proširim radnju jer nemamo para. Nemamo toliko. Kupit ću još svetla, verovatno. Ovo mi slabo ide, brati, i ovi sokovi ovamo. Verovatno što ne mogu da dođu od ovih kutija. Čekaj da pomerim ove kutije. E, sad kupuju, nisu mogli od kutija. Jabuka i naranđa. Uzet ćemo dve ove i dve ovo. E, nemamo ni ovaj. Ovako, ovako i ovako. Znači, ovo je... Aha, naranđa. Dobro, stavit ćemo... A kad nemam gdje da stavim ovo? Morat ću ovdje sve preko. No, koliko sam ja uzao ove naranđe? Le, sve mi kutije popadoše unutra. A zeleni drip. Moramo postavimo isto i zeleni drip. To je to. 1069 dolara! Idemo! Jer fali ovdje nešto? Ništa, ništa. U koji se reda pravio? Prijatelju, radiš li ti nešto? Ne, ovdje se zajebavaš, brate. Ja popunjavam ovdje rafu i ti se zajebavaš. E, ovdje mi fali ono gore. Te, molim te, prijatelju. Malo brže to. Šta si se usporio toliko? Šta ovaj kuka? Šta kukaš, prijatelju? Jebi ga, ovaj radi sporo. Šta da radim ja? Nije do mene. Brže, bre! Gle ga, šta si usporen snimak? Joj, što sam ja zaposlio ovog uopšte. Gledaj koji red, ljudi će da pobegnu, ej. Neće ni da plate. Gledaj ovi sa kesom šeta, gledaj, trpu kesu on. Ja ću danas nagledan, ne možda prođete vi odavde. Čekaj, dobro, ne pišti ovo. Ajde, idemo dalje. Gospodjo, stanite tu mi malo, pišti. Pišti, stani! Nekako mi sve jebote mračno. Treba još svetlo da postavim ovde. Prijatelju, može malo brže. Gledaj koji si red napravio, čoveče, joj. Ja ću se pojedem od ovog. Čekaj, a mogu ja da kliknem ovdje da ja preuzmem ovo? Moće on dobije otkaz? Ajde, neću. I ovo još dolaze. Leee. Šta je, gledaš, šta ti nije jasno? Gle, koliko ulaze! Ajoo. Ma šta ja dobijem sve minus jedan ovaj point ovo gore? Svaki put kad gledam ovo sad. Gle, gore sad, a ja sad dobio plus 5. 1480 dolara imam. Ali ovo mi sporo radi mnogo. Dobro, imam dosta sa stvari ovdje. Ajde, daj ove dve vode da potrošimo, stavimo ovdje. I da izbacimo ovo. Stavimo ovdje. Tamo da sklonimo malo ove kutije. Okej. Okay. Ovi sok slabo nešto uzimaju. Tako. Da, sklonimo i ovu kutiju. Zatvoreno. To je to. Ajmo da vidimo. Koliko smo sada u profitu? 492 dolara. To je to. Okej. Okay. 1540 dolara. Kupit ćemo još namirnica. To jest licencu za još. Licenca i idemo, 550 dolara dajemo. To je to, 990 i da vidimo šta smo sada otključali. Produkt cake, ne seri. Ajmo da uzmemo ovako. Po dva ova, dva ova. Sve ovo novo ćemo da uzmemo. I ovo je sve za rafove, da. Nice. Idemo ovako, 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 ovako. I ovo je posljednje će da nam ostane. Ajmo sada poređemo ovo novo. Da vidimo. Okej, okay. Poslije ćemo stavimo cenu, neću da zaboravim ljudi. Mislim, nadam se da neću da zaboravim. A ovo ide u frižider. Okej, okay. Stavit ćemo ovdje. Okej, okay, ovo može ovdje. Brate, kako volim kad imamo ovako ove nove stvari. Op. Okej, okay, ovo će ostati ovamo. Ovo ćemo staviti ovdje.
Da vidimo, ako se ovo kupuje, ostavit ću znači, na dva ova. Ako se ne kupuje, onda ćemo ostavimo samo na jedno ovo. Ok, ovo ću stavimo ovde. Vidimo šta je ovo. Evo, ovo ću stavimo... Pa to je to isto, a? Ajde, ostavit ćemo to na jedno ovako. To je to, vidimo šta je ovo. E, vidiš, ovo je novo kao. To ćemo stavimo tu. Ok, i ovo je to novo, da. Ok, pa ćemo da vidimo da li se sad to prodaje uopšte. E, sad cene. Koliko košta? 3.92. 4.2 ćemo staviti. Ok. Ovo mi stoji dobro. Ovo 2.10. Stavit ćemo 2.8. Ajde. Ovo dole 4.20. 4.9. To je to. Nećemo mnogo da dižemo cenu. 4.18. 4.7. I imamo šta još novo? Aha, ovo. 2. Stavit ćemo 2.5. Znači svuda ima cene sad ovo novo. Da. Čekajte da imamo, šta imamo ovde? Ovo je, okej, naranđa. Jel nam je ovo naranđa? Ne, ovo je jabuka. To je to, ovde nam treba još par stvari. Dobro, imamo nove stvari što je jako bitno i ajmo da samo sad da naručimo još, znači ova dva nam je ostalo i da vidimo šta nam još ovde treba. Treba će nam, znači, treba će nam ovo, treba će nam ulje, pasta, dobro. E, treba će nam ovo. Ok, kupljeno 467 dolara. Ajmo za čas susu da ovde da poređamo. I ovo je susu. Ok, puno je. Ajmo ovo. Ovo ćemo stavimo tu. I to je isto to. Stavit ćemo ovde. E, ovo je ulje. E, ovo je ovo novo. A, to nemamo gde da stavimo. U, možemo ovde. Nice. Jel i to isto novo? Da, ali to ne možemo sad nigde da upotrebimo. Stavit ćemo ovde. To je to, čekaj, ovo novo što smo stavili je ovde i cena je 5.62.6. Ok, to je to. Sad sve ima cenu, imamo nove stvari ljudi, to jest nove produkt, to jest licencu smo dobili. Tako da, ovo nam je sada novo, znači ova poslednja dva reda. Ovo je jogurt, aha, to je onaj voćni jogurt, ok. Eto, popunili smo ovo, sledeća licenca jeste na level 12, mi smo level 12, ali nam treba 750 dolara. Tako da, to ćemo, šampon dobijemo, brate, ne seri. Cleaner. A, okej. Okay. Sushi, brate, ovo na level 16. Dobijemo sushi. Okej, okay. Ketchup, majonez. Bit će ovde svašta, ljudi. Tek nas čeka ludilo ovde, verujte mi. Ovo je tek sam početak, tako da, ovo nije ništa. Trebamo da proširimo i radnju. Pišite mi dole obavezno u komentarima što se tiče ovog storage-a, da li ću ja ovo kupiti, znači ovaj deo, i ja sad kad naručujem hranu, to jest ove namirnice, da li će to ovo tamo da mi stiže ili će mi stizati i dalje ovde na ulici pa ja opet ubacujem. To mi obavezno pišite, znači to je ovo ovde, čekaj da ga nađem sad, evo ga, storage, znači ovo što košta 800 dolara, da li je to ona prostorija tamo što sam vam pokazao. Tako da eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidao, ako jeste obavezno ostavite like, sub i kom, a mi se vidimo u sledećem, a do tada imam veliki, veliki pozdrav i aj, ćao!